neka vrsta isto ogoljene korupcije. Jer sve ovo sad što mi ovde slušamo, ja mislim da svi građani negde prepoznaju, znaju i tako dalje, ali će opet, dakle, to i ovo naše istraživanje pokazuje, bilo, i sad, opet će izaći na izbore. Zašto će izaći na izbore? Dakle, ako ti, na primjer, ne znaš ko je tvoj kandidat, ako na lokalu kažeš pa to su pijuni, oni čekaju tamo šta će im reći. Dakle, zašto će onda ljudi, zašto izlaze na izbor uopšte? Pa na prvi pogled izgleda nevjerovatno, recimo, da je nezadovoljstvo strankama se meri tamo negde 60-70%, neverovanje u ono što se priča je isto u procentima ogromna, ali isto tako po istraživanjima CESID-a i verovatno su imali ljudi relevantne podatke da će na izbori izaći 60% birača. Znači, to je u nekoj kolizi. Zašto? Zato što je po meni je običan čovjek ucenjen od ovog sistema partijskog da on, i to smo čuli na nekoliko ovih tribina, da on praktično mora da izađe očekujući nešto od tog svog vajnog glasa, neku sitnu korist, jer taj naš čovjek, što bi se reklo u žargonu, nije muta, on vidi kako se poslovi završavaju. Znači, on hoće da unovči taj svoj glas nekako, da dobije neku privilegiju, da li u vidu nekog posla, da li u vidu nekih drugih beneficija, uglavnom to stoji tako. Jeste zadovoljni sa odgovorom? Pa ne, mislio sam da ćete malo duže. Šalim se. Ok, mislim da za ovaj deo je u redu. Sada bih volao da čujem, da vidim da li u publici imamo neko ko bi dao komentar ili možda u ovom trenutku imao neko pitanje za naše goste. Izvolite. Aj, budite hrabri, sam vidite juče u Pirotu kako su ljudi govorili. To nismo mogli da se zaustavimo. Možete vi, gospodine? Evo, izvolite. Evo mi. Prisutni da vide jednog piona, kako ste vi citirali, za koga bi narod glasao, pošto je na listi republičkoj. I ono što u životu najviše volim da upozorim na situaciju, to je generalizacija. Možda me vi vidite kao piona. Ne, ovo ja imam subjektivno... Lično, dakle, pa ne, ali spletom okolnosti sam ja na republičkoj listi. Spletom okolnosti za tu listu će da se glasa. Spletom okolnosti ja iskreno verujem u stvari koje radim, tako da ova generalizacija s kojom se krenulo malo mi je zasmetalo. Ali, ajmo nekim redom. Vodovod u Nišu... Oni su bili cinični, nisam. Ne, pa ja... Ako da krenemo redom ovako, što se tiče vode, Niš imao vodu i pre 2000 godina, pa nije strašna situacija. Strašnije je recimo na Babinom zubu, kad se napravi ceo hotel, napravi se loš proračun za vodu, pa sad radi s pola kapaciteta. Niš ne možemo da programiramo oko industrije. Što se tiče Niš parkinga, meni su stavili kaznu dok se održavao sastanak šefova odborničkih grupa, o čemu sam govorio na skupštini, i plaćena je ta kazna. Znači, bio sam sa predsjednikom skupštine, sa šefovima odborničkih grupa, pošto je probilo sat vremena, ta isti Niš parking mi je naplatio kaznu. Pri čemu sam čak na sastanku upozoravao da mogu da uđem u tu situaciju. Što se tiče Brvna, ja vas molim da most od 7 metra ne zovemo Brvnom, jer u srpskom narodu ima jedna poslovica i ne bi da idu u asocijacije, nek se zove Niška gazela ili bilo kako drugačije. Što se tiče splet okolnosti da sam jedini predsjednik gradskog odbora, šta ćete, naivni radikal, čuo da dolazi Dragan Todorović pa je mislio da je naš, a koliko vidim i vi ste naš. Što se tiče, a Niš parkinga zaboravio sam, sa skupštinske govornice smo pričali o liftovima, u garažama etažnim i tako dalje, ovo kanta četka je naša fraza kao i ono avionče za milionče. Tako da namera nam je da podsjetimo i na ono što se nije dobro radilo. Zapisivo ja, ali da postavim prostor i drugima. Gospodine Blagoviću, zadovoljstvo mi je da vas slušam, ali mi je trebalo vremena da se adaptiram. Jutro sam bio, naime, u jednom rehabilitacionom centru za zavisnike, gde sam vidio momka koji već 2 godine apstinira od heroina, koji bi danas u svom socijumu, a vaš je sugrađanin, verovatno bio na grobu
overen ili ovaj u zatvoru, a ja sam ga gledao kako cuslom hrani ovaj jare koje se teko jarilo. Tako da posle tog jutra verujem u čuda. I dva smo sveta različita u jednom trenutku. Ja sam se uplašio vaše generalizacije kako treba marketing da se radi. Da šta ja kad odem na pijacu da kupujem jabuke, ja biram jabuku koja je meni draga. A ovde slušam jednu varijantu kako treba izglancati jabuku, kako treba odraditi marketing u novinama i na televiziji za tu jabuku, da bismo nekog ko ne zna šta hoće ubedili da uzme baš tu jabuku. Ja više verujem u jedan spontan izbor onog što je ljudima egosintimno, nego u jednu paketi sa srebrnom mašnicom, sa balonima koji padaju sa vrha hala, sa pevaljkama i ostalim cirkusom. Ovo, pa je to neka pozicija s kojoj lično delujem, koliko god da budem pion. Izvinite što sam produžio, to je ova mana političara. Hvala. Hvala vam. Evo gospodin zadnji. Ja sam Bogoljub Ivković, potpredsednik gradskog odbora Niške regije. Verovatno nikad niste čuli da postoji u Nišu stranka Niške regije. Mi smo bili politička stranka koja je bila registrovana po starom zakonu. Po novom zakonu smo morali da se politički izrazim udamo i mi smo se udali u Ujedinjenim regionima. Da to nismo učinili, ja ne bih imao priliku da imam informaciju za ovaj skup, ne bih prisustvovao. Da to nismo učinili... Ali na ovaj skup su pozvani građani, dakle, pretpostavljam da se... Ja sam dobio informaciju preko stranke. Dobro. Da to nismo učinili, izgubili bismo prostoriju gde delujemo kao stranka. I sad bi ja, kao običan građanin, a predstavio se da sam potpredsednik gradskog odbora, ali verujte mi na reč da sam stvarno najobičniji građanin, komšija Zozin, u društvu političara u ovom gradu 20 godina, to je tačno, u njihovom društvu, ali samo u društvu, ne i za trpezom sa njima. Srpska izborna trpeza je, nažalost, dijetalna. Strogo dijetalna. Tome doprinosi zakon, tome doprinosi država koja je duboko centralizowana, duboko birokratska, gde mi u Niškoj regiji 4 godine smo pokušali to da promenimo i oduvali su nas sa političke scene. I sad smo u Ujedinjenim regionima i trpimo to što trpimo i prisustvujemo otvaranju brvna da pokažemo da i mi imamo brvno, nema ga samo Đilas. To tamo plaćamo svi, pa i mi u Nišu. Ovo su platile 2 komšije. Prema tome, uvaženi kolega, odbornik aktuelni, je ukazao da ne trebamo da glancamo jabuke. Narod će da izabere šta će da izabere. I ovog puta će da se prevari, ili ćemo da ga prevarimo, sve dok ne promenimo izborni zakon da glasa za komšiju Peru, da ja sutra glasam za komšiju Zozu, ako ga ubedimo da bude političar, jer nas je fantastično zastupao kao građane, radeći posao koji je radio. Dok moram da glasam za listu, ja, kao običan građanin Niša, koji je potpredsednik gradskog odbora, nisam na listi jer ne želim da budem broj, prepustio sam to ozbiljnim političarima koji koriste ovu trpezu političku. Hvala. Da čujemo dalje. Hvala. Sanja Jefić, odbornica u Skupštini grada Niša. Prvo bih pomenula da to što... A čija ste malo... odbornica? Ako je bitno, reći ću. Pa ne, kažite, recite svoj kvart. Liberalno-demokratska partija sa zadovoljstvom, mogu da kažem. Ja sam to kvart. U svakom slučaju želim samo da kažem da ona konstatacija vaša od malopre da su ovde pozvani građani očigledno ne stoji, u smislu, mislim, svi mi jesmo građani ovog grada, ali iza svega ovoga stoji politika, u ostalom što da ne, s obzirom da imamo jednu ovakvu temu. Druga stvar koju sam htela da skrenem pažnju jeste malo pređašnja rasprava na temu onog tamo što se slika na bilbordu, pa jeste što pričate, možda vam auto već u najveće voze sada. U svakom slučaju smatram da je trpeza vezana za izbore na sadašnjoj sceni prosto onakva kako mi zaista i jesmo. Situacija vezana za Beograd i za to da zapravo sve kreće iz centrale nije nova i ta priča nije
nije skorašnjeg datuma, već ona postoji dosta dugo. Da li je razlog za to što je sve ispod Beograda južna pruga, pa samim tim nekako se vremenom nije ni stvorila mogućnost za ljude koji ovde žive da stvore neki svoj autoritet na svoje lidere gore u političkim partijama. Ono što je sigurno jeste da ja bar mislim, a i oni koji stoje iza pokreta Preokret, jeste da ljudi prosto da određeni broj birača zna za koga će glasati već sada i da prosto oni imaju neku svoju viziju o tome kako i šta treba uraditi. Silna obećanja koje sada imamo i koje možemo videti, a koje su vezana za neke brojne stvari koje su se, recimo, konkretno mogu da pomenem gospodina Dinkića koji je govorio o tome kako treba prestati sa partijskim zapošljavanjem i sličnim stvarima, govori o stvarima koje je on sam uveo svoje vremeno, tako da mislim da prosto građani prepoznaju tu neku vrstu lažne politike koja se promoviše isključivo samo pred izbore. Smatram da birači koji stoje iza ove liberalno-demokratske partije te kako dobro znaju šta od nas mogu da očekuju, možda baš zbog toga što... Aj, recite vi nama šta mogu da očekuju. Mogu da očekuju istinu ovde u apsolutnom smislu. Ovde na lokalu. Mislim da je politika liberalno-demokratske partije na lokalu i tekako poznata. Bar onima koji prate političku scenu u ovom gradu, pre svega kroz aktivnost naših odbornika i u Skupštini grada i u Skupštini opštine Pantele i Indijana. Ali ne, ja vas pitam, pretpostavljam, kad ste u kampanji da želite da osvojite vlast. Je li tako? Pa sve zavisi s kog ugla gledate. A ne, da li želite... Liberalno-demokratska partija i tekako dobro zna na kom je ona mesto u ovom gradu. Ono što ona radi proteklih 6 godina koliko postoji jeste da je građanima na svaki mogući način pokušavala da skrene pažnju na to šta nije dobro i tekako s druge strane podržavala ono što jeste. To se videlo kroz rad u Skupštini grada, pa da, ali, i to oni koji prate odlično problem, znaju. Dakle, to je isto i sa ovim centralama. Dakle, ponekad naši, da kažem, lideri, oni nastupaju iz pozicije političkih analitičara, znate. Dakle, oni govore o tome kakva je situacija, kao oni sad izađu pred narod i govore o tome kakva je situacija. A ja mislim da je potrebno, evo, vi ste sad tu ispred jedne političke partije, da nam kažete, recimo, ukoliko bismo mi osvojili vlast ili učestvovali u vlasti, na primjer, ovo je 5 stvari koje ćemo uraditi, na primjer, u prvih 100 dana. Na primjer, vaš lider je čovjek koji tako voli ponekad vrlo precizno da traži jasne ciljeve, da postavlja ciljeve i tako dalje. Dakle, da li vi možete, na primjer, danas kao neko ko je na lokalu predsjednik LDP-a da kažete, na primjer, ovo je 5 stvari u Nišu koje mislimo da je moguće uraditi i za koje ćemo se zalagati? 5 stvari je malo za ono što hoću da vam kažem, ali lično smatram da ne znam da li ste gledali bilo koju konferenciju za novinare Liberalno-demokratske partije na kojoj itekako dobro možete videti da se na njoj govori apsolutno o svakoj aktuelnoj temi i problemu koje postoji u ovom gradu. To nije bilo samo izmeštanje pruge o kojoj smo malo pregovorili. To nije bilo samo pitanje vezano za brojne javne nabavke koje su rađene i na ispravnosti vezane na lokalnom nivou. Da li je to trošenje budžetskih para? Bilo koja vrsta teme Liberalno-demokratska partija. Ovako, evo, ja sam došao sa strane i ja vas pitam, recite mi šta su 3, evo 3, dakle čak 5 je puno, evo 3 najvažnije stvari koje je potrebno uraditi da bi Niš bio bolje mesto za život. I koje lokalna vlast može da uradi. Lokalna vlast pre svega može da kroz istinu građanima pokaže da postoji mogućnost da građani žive bolje, da kroz zapošljavanja koje će se pružiti građanima takođe može postići da... Kako ćete da zapošljavate? Da ih više zapošljavate u lokalnoj administraciji ili kako? Izvinite, mi nismo bili u vlasti da bismo ih ikad zapošljavali u administraciji. Mislim da na pogrešnu adresu šaljete pitanje. Pa dobro, ali ja vas pitam... U Beogradu ste u lokalnoj vlasti. Razumete? Mi pričamo o lokalu koliko ja znam. Dobro, okej, okay, dakle, da ne ispadne da se... Okej, okay, hvala vam. Sve je u redu, hvala vam. Ajmo dalje da vidimo ko je tu još. Ušte vi? Sara Ristić, portparol reformističke stranke iz Niša. I opet se vraćamo na... Jo, vi ste imali onaj cyber spot u Leskovcu, je li tako? Jeste. Vidite kako sam zapadno. Da. Ajde da se ne vraćam na to, opet se vraćamo sad na ova opšta objašnjenja, opšta abstraktna obećanja i na kraju dolazi do toga da su ispostavke beogradskih partija u stvari samo najobičnije marionete, konac ovamo, on se mrdne ovamo, konac ovamo, on se mrdne ovamo. Ajde ja lepo vas da pitam, pošto ste već rekli da mora nekog običan građanin da uhvati za rukav kad nešto ne valje, kad se nešto potegne, u Nišu mogu reformiste da hvataju za rukav nakon ovih izbora kad budemo prošli cenzus. Recite vi meni kako da se probije medijska blokada. Zato što mi nemamo novca da bismo plaćali televiziji one minute i sekunde koje koštaju, ne znam, do nebesa.
i nemamo tajkune iza sebe, nemamo... Ali imate građane iza sebe. Imamo građane, ali mi moramo da nekom ko živi članstvo, na nekom brdu aktivist, tamo... Ili imate volontere, jeste probali možda sa lokalnim nevladinim organizacijama da razgovarate, nemojte da bi prodržali? Samo ja vama da kažem, nevladine organizacije apsolutno neće da se mešaju u politiku ako tu ne vide neki viši interes. Kako da ja kao portparol stranke dođem do nekog ko živi na nekom brdu, koji ima samo jedan jedini kanal na televiziji i treba mu tri autobusa da promeni da bi došao do grada, da podigne penziju, na primjer. Recite vi meni kako... Pa ne, vi to kažete meni, pošto se vi time bavite. Pitam vas, pošto ja nisam iz struke, nisam novinar, nisam završila književnost, ja sam doktor medicine. Uputite vi mene, kao novopečenog portparola, kako ja da dođem do tog građanina, kako da ja, kad nisam iz struke, ostvarim kontakt sa tim ljudima, a nemam para da platim. Pa organizujete, znate kako, organizujete one pošto donatorske žurke. Pošto nema ko nas da vuče ovde, mi moramo sami sebe da vučemo, nismo marionete, obični smo smrtnici ovde. Pa ne, ja vam kažem, dakle, ovo je, ja mislim da ovo je dobro sad što smo čuli, jer ovo je isto jedan model po kome se... partije ponašaju. Dakle, to je kako se ti privikavaš na sistem koji je postavljen. Dakle, vi ste nabrojali pet stvari, pa kad sam vas ja pitao o građanima, vi ste rekli građani. Razumete? Dakle, onda je sad meni teško, ja sad pričam iz nekog ko je sa strane. Dakle, onda je meni teško da ja poverujem da vi ćete sutra braniti interese građana. Jer vi ste prvo govorili o medijima, o blokadi, o nedostatku novca, ovima, onima, nigde niste rekli mi imamo neku ideju, imamo program i to nudimo ljudima. Hoćete ideje i programe? Pa ne trebate sad da ga izlažete meni ovde, nego samo analizujemo ono što ste rekli. Ne, mislim, pošto ste već pitali, pa ja rekao kao neko iz Niša. Kažete vi tri stvari koje ćete uraditi kad dođete na vlast? Tri stvari koje ćemo uraditi. Prvo, nema zapošljavanja po političkoj osnovi, znači ljudi iz stranke ne, nego samo ljudi iz struke. Da li to znači da ćete otpustiti sve koji sad rade, a članovi su nekih stranaka? Ne, apsolutno. Ne mogu zbog zakona raditi. Da, samo da vam kažem, mi prosto nismo bili u poziciji da zapošljavamo neko koji je iz redova stranke. Stručnost je na prvom mestu. Znači, ovo mi je poznat, ovaj slogan. Stručnost. Pa ne znam na kog vam liči. Dobro, ajde dalje. Druga stvar, ja živim na trošarini, par puta je bilo udareno više ljudi, znači u više navrata je voz udario čoveka, tako da sam ja prva za to da se ta pruga izmesti sa trošarine. I broj tri, ajde aman za aman da se reše ove ulice jednom kad nisu izbori. Znači između dva izbora da se malo sredi grad, a da ne popločavamo mi ulice kad treba, mi smo to uradili. Hvala lepo, izvadi novac iz džepa pa kaže da ste uradili. Dobro. Nisi to uradio. Nisi to uradio, to je prosto tvoja pozicija. Dobro, bila hvala. To. Nemoj čuli da se kičiš. Čuli smo neke ove konkretne... Jel mogu nešto ja da vas pitam? Kao Nišlija, mnogo godina Nišlija, a vi ste niška stranka i vidite tu prugu, i vidite da je Trnuoku. I vidite da ona bez Beograda ne može da se reši. Dobro. Ima šansa. Dobro. Što ne izvedete taj vaš narod na prugu, pa i ja da dođem da sednem sa vama i da kažem, evo, pravimo protest, sklanjajte prugu odavde. To ne košta ništa. Samo da vam kažem jednu stvar. Kad god smo mi organizovali protestne šetnje, to je trebao rok 48 sati, ako će da bude šetnja, da se prijavi ranije. U tom slučaju policija može da dozvoli to ili ne mora da dozvoli. Ako ona to ne dozvoli, a mi izađemo, sledi hapšenje. Pa onda ne tražite da li se apsolutno sledi hapšenje. Molim? Da li se desilo da... Jeste, protestna šetnja u par navrata nije bila dozvoljena, bilo je dozvoljeno samo okupljanje na određenoj lokaciji. No, protestna ulicu, šetnja je bila zabranjena. Ajmo ali da radite da. Nešto, to hoću da... Ja vama kažem, imamo ideju, sazovemo konferenciju za novinare, prosto neće da nam dođe, zato što nismo prepoznatljivi, nemamo lepe face koje nas tamo reklamiraju u Beogradu u Skupštini. Dobro. Mislim, ja ne kažem da nisam lepa, jesam lepa, ali nisam gore. Dobro, ajmo da čujemo još nekoga, ajde da čujemo još nekoga. Evo, izvolite. Ja sam Jelena Milošević iz Studentskog dnevnog lista. Imam pitanje za gospodina Todorovića. A dajte mi prvo, imam ja za vas pitanje, pošto vi niste iz političke stranke, koliko shvatam. Da, nisam. Niste ni na jednoj listi i tako dalje. Nisam. Hoćete ići na izbore? Mislim, hoćete glasati sad? Hoću, ali ne znam još uvijek za koga, to je veliki problem. Šta će vas opredeliti? Pa bukvalno ne znam do zadnjeg trenutka, to sam htjela da kažem, da se slažem sa gospodinom Todorovićem da mislim da se u Srbiji gleda najmanje zlo, a ne bira se nešto što će nam doneti neki boljitak. Jer, nažalost, u poslednjih ne znam koliko godina mi nemamo neke političare koji su nove političare, nove neke ljude koji mogu da ponude nešto novo. A moje pitanje glasi... Sačekite, imam ja još malo.
ću vam dozvoliti. Vi ste zanimljiv kandidat, pošto većina, je li tako, većina zna već otprilike za koga će da glasa. Ali ne znam da li će da izađe. Da, da, dobro. Ja hoću da izađem da glasam, ali ne znam za koga još. Da. E sad, je li isto, dakle, hoćete na republičkim i na lokalnim na isti način da glasate? Dakle, za koga glasate na republičkom? Ne, za lokalne izbore, ja sam odavno htjela da glasam za jednu partiju koja mi je simpatična i ja sam rešila za nju da glasam ove godine. Mislim, mogu da kažem, stranka Redi. Zelenih, mislim, to Dobro. Mi je nešto, ali ne znam koliko Jesu oni mogu ovi da... Jesu to ovi za bolje, ovi sa jabukom? Je li to to? Za grizi bolje, je li to? Za grizi zelene. Pa ne znam, ja sam iz Prokuplja, tako da znam te ljude koji su u toj stranci, pa možda zbog toga. Dobro. Jel mogu sada postavim pitanje? Izvolite. Za gospodina Todorovića, kako komentarišete činjenicu da su večeras u ovoj prostoriji samo političari, uglavnom novinari, a ovaj skup je otvoren za građane? Da li to nešto govori o građanima ili o političarima? Govori o Mladenu. Pa ne, na prethodnim tribinama koje su organizovane, to je stvarno, znači, stvar organizatora i pozivara. Naravno da se pre svega zovu građani, ali zovu se i partije i nevladin sektor. I na ranijim tribinama je bio na neki način problem što se nisu pojavljivali predstavnici, deklarisani predstavnici stranaka, kao što je ovdje gospodin radikal, je valjda odbornik i predstavnik svoje partije u Nišu, tako? Ova devojka iz LDP-a, gospodin iz, koji je se udao URS. Da, udao se URS. I ova doktorica iz Reformista, ali to nisu oni ranije, to su neki novi reformisti. Lokalni, niški reformisti. Znači, bio je problem zato što je belodano da ljudi iz partije idu samo na svoje manifestacije. Znači, one što organizuju oni, neovisno da su kulturne, da li se tamo otvara ta vaša gazela, tamo verovatno su bili samo ovi ljudi iz URSA i niko drugi. Znači, ide se tako. Tako da je u tom smislu mene može se reći dobar deo Srbije, jer se zatvorio. Te partije su svojevrsne zatvorene liste, zato na ovim tribinama ja srećem da kažu da na izborima učestvuju stalno isti ljudi i da je ljudima dosta toga. Znači, na drugoj strani...